Kosovu i imao sam jednu jako nezgodnu situaciju gdje sam rekao da ne mogu ih priznat. Do skorog vremena slučao sam priču ljudi, Albanaca, koji kažu ovako. Moj dedo mi rekao ovako, kada kreneš svojim tovarom, pošto se nekada konjima to jasno transport vršio, nemoj da bi zanoćio u tom i to selo. A ovaj mi kaže, pa zašto? Pa to albansko selo. Ne, tamo gdje vidiš crkvu, kamo za noć. Zašto je on zanoćio kod pravoslavaca, ne kod Albanaca? Albanac? Zato što će Albanac da ga opljačka možda u toku noći, pa će ostati bez tovara. Srbi neće. Znate što oni nemaju? Oni nemaju osnovu svoje državnosti. A to je veronauka u školi. Bio sam na... U Kur'anu piše, a od prijatelja drugih vera najbolje ćete naći među hrišćanima, jer oni imaju monahe među sobom koji se ne ohole. I kada govorite o jedinstvu Božijem, vidite im suzu pobožnosti u njihovom oku. Patrijarh se tada iznenadio. Kaže, jel to oduvek piše u Kur'anu? Pa ću da vam kažem, mi se slabo poznajemo. Nije Bog nas dao jedne drugima da se ubijamo ovdje i da ubijamo jedni drugima decu i budućnost. To nije Bog dao. Bog je naredio nama svima, uđite u mir. Ja molim moju braću u Bosni, molim moju braću u Srbe da nađu zajedničku reč. To je ono zašto smo ovdje. To je misija koju moramo da položimo.